Međutim, naučnici se ne daju prevariti, te je zato sa nama danas i Nemanja Đorđević iz istraživačke stanice Petnica. Pozdrav svima, hvala što ste došli i toliko je ovde danas lepih, pametnih i dobrih ljudi, ali i argumenata se čulo dok smo se skupljali, da mislim da neki koji nisu danas ovde sa nama, sutra će lagati da su bili na protestu, jer je ovde bilo tako dobro. Dakle, ovde se nismo skupili, ili barem ja nisam došao zbog toga, nek mi isprave ako grešim, zato što je ovo naša odluka, nego zato što je ovo naša obaveza. Jer moramo da se pobunimo uvek kada bilo ko, makar to bili mama, tata ili političar ili žena koja radi u obližnjoj prodavnici, nešto radi iza leđa. Nešto rade bez znanja, nešto rade nepošteno. Zašto iza leđa? Pa zato što je taj dogovor i ugovor koji je pritom tajan, dakle ne znam da li znate, ali niko nije video detalje toga osim onoga što smo pročitali u medijima, je potpisan bez ikakvog prisustva i dogovora sa bilo kim iz ovog muzeja i za mene, a njihov stav znamo već godinama, zato što ovo nije prvi put da se ovako nešto dešava. Ko je pratio vesti 2011. dizao se tesni tore na Slaviji, nešto kasnije hteli su da ga postave rame u rame sa nekim svecima i tako dalje. Te stvari nisu stigle do javnosti, možda je bilo i bolje što je tako, ali mene danas zanima koliko to ljudi u toj hijerarhiji političkoj mora da bude nepromišljeno da bi došlo do toga da se ovakva vest plasira u javnost kao sjajna stvar za političku kampanju. A da 35.000 ljudi s druge strane za samo 8 dana shvata da je to verovatno najgora moguća politika koju ste mogli da imate u ovoj kampanji. Zato mi hoćemo da se borimo, ne zato što imamo bilo kakve političke ambicije, niko od nas ovde nema nikakvu sopstvenu listu, već zato što ovo mora da se reši sada i mora da eksplodira nazad u one koji su to postavili kao problem. Zašto kažem da je nepošteno i zašto kažem da je nelogično? Zato što je ovo bio pravi čas antilogike. Odmah se prva vest pojavila u medijima kako će Tesla biti postavljen između Karađorđa i Svetog Save. Kao da mi ne znamo da je zamena teza da Sveti Sava i Karađorđe su samo skulpture ispred hrama. Tamo niko nikada nije sahranjen od kada postoji hram na Svetozarskom trgu. I zašto bi to prvi bio Tesla? Dakle, nećemo da se igramo zamenom teza, nećemo da se igramo s onim lošim đacima koji će da nam kažu argument, pa to je jedinstven slučaj u istoriji da postoji memorijalna postavka i da postoji jedna urna u nekom muzeju. Nismo mi krivi što nisu čuli za Salvadora Dalija u Španiji ili za gomile mumija od Egipta do Londona, kraljeva civilizacija daleko većih od bilo koje danas postoje, koje stoji u muzejima potpuno normalno i potpuno bez ikakvih problema. E, to je sad već i pitanje kulture i nadam se da će i ljudi iz te branše se opsetiti i sa najviših instanci podržati ovu našu stvar. Ovde sam danas, i bit ću vrlo kratak, jer jedno me neko rekao, ukoliko si kratak, to je duplo onda bolji govor, ja bih samo da bude malo duplo bolji. Vidio sam jedan dobar protest koji kaže ovo nije način da se stručnjaci zadrže u zemlji. Ja zaista mislim da zakopavanje nije način.